E, slušaj, možda si očekivao vatromet, ali nema vatrometa. Naslov sam iskoristio jer sad svi gledaju to, očekivaju vatromet i tako dalje, gledaju. Pa eto da privučem tvoju pozornost i pažnju i da se možda pretplatiš na moj kanal. I pogledaš možda neki pametni dobar video. Evo, to je jedan eksperiment, nemoj se ljutiti, ja volim nogomet i volim sve naše hrvatske klubove, a i volim igrat nogomet. Sve vas skupa pozdravljam i samo ljubav, pretplati se na moj kanal.